pevač Era Ojdanić, progovorio je o odnosu Dalile i Dejana Dragojevića. Era se prvo prisetio trenutka kada je preminuo njegov prijatelj Bora Drljača. Nije da mi nedostaje, nego nemam reči koje bi to opisale. Bio je pravi kolega i prijatelj, moj saborac. Takvi likovi se retko rađaju. Kad god uđem u studio, čekam da čujem njegov glas kako peva, nema boljeg od Bore, a ja da mu odgovorim alal vera majstora, ispričao je pevač sa tugom u glasu. Era Ojdanić je dugo bio deo realitija Parovi, gde je krov delio sa trenutno aktuelnim zadrugarima Dalilom i Dejanom Dragojević, a sada je otkrio da li ih prati u zadruzi. Zadrugu gledam povremeno. Dalila ih vrti kao majmune, ona mi je favorit. Naravno da je sve igra, nije zaljubljena u Filipa. Ona je mangup. Svi su bebe za nju, igra se i tako zarađuje pare, rekao je Folker na pitanje, šta ako ipak ostane trudna sa Filipom Carem, on je odgovorio, dece nikad nije mnogo. Takve žene i treba da rađaju. Bili smo 6 mjeseci u realitiju, mene jedino nije mogla da vrti, zato što sam ja daleko namazaniji. Ja sam stara Kajla, kako kaže Bora, istakao je Ojdanić, a onda otkrio mu je Dejan Dragi da misli da će se on i Dalila pomiriti. Deki je dobar momak. Pomirit će se oni kad izađu napolje, sastavit će honorare i napravit će kuću. Oni se igraju, to je dogovor, da što više zarade, rekao je Era za Srbije danas.